Jebem te usta ja! Sisaš mi kurac! Jebem te usta! Stjut! Pozvao sam ga da kupi 200 grama klitorisa. Da će vidjeti šta kad izađe. Čekam, čekam. Evo ga ide. Jebem te usta ja! Sisaš mi kurac! Jebem te usta! Stjut, jebote! Gole sramota! Šta je to, brate? Šta je to? Šta si traži? Pa to što si rekao! 200 grama klitorisa. Šta je to? Jo. Nisi normalno, majke. Šta ti rekao? Kako ti rekao, mnogo je bolje. Šta je rekao? Da si bezobrazan. Jebem te usta. A šta je to, ba? To su čvarci, moj. Svinjski čvarci, jebate. Pa ideš. Usta. Jebate.